Na motor skoči i ajmo u Soči. '22. zimske olimpijske igre u Sočiju počinju danas. Ili su već počeli. Selekciju Srbije će u Sočiju predstaviti 8 takmičara u 5 sportova. Imamo čast da vas upoznamo sa našim olimpijcima. Nevena Ignjatović i Marko Vukićević se takmiče u alpskom skijanju. Ivana Kovačević, Rejhan Šmrković i Milanko Petrović se takmiče u nordijskom trčanju i bijatlonu. Nina Micić će voziti snowboard. Vuk Rađenović i Aleksandar Bundalo čine našu bob selekciju. Ako su nas stare majke učile, zdravlje na usta ulazi. Da bi učestvovali na zimskim olimpijskim igrama u Sočiju, moramo dobro da se pripremimo, pa da krenemo. Pa jer moramo. Padavina nije bilo, putevi su savršeno očišćeni i prohodni od magleni traga, što će reći da je sve spremno za vaš dolazak. Stari mudraci sa babinog zuba kažu da je žena privlačnija zimi nego leti. Ja samo zamišljam dvoje mladih, pada sneg, sede pored kamina. Romantika. Šta je romantičnije? Zima ili leto? Planina ili more? Meni normalno. Ko voli planinu, onda može da bude zaljubljen svuda. Za mene je romantični i more i planina zajedno. Mountain. Planina. Zato što... Dozvolite mi da parafraziram. Zato što pravi muškarac ide tamo gde mu je srce. Sve zavisi od osobe s kim ste, znači. Za zaljubljene je najromantičnije tamo gde mogu da se ljube i gde im niko ne smeta. To može da budi u sred zime, u sred leta, ako me sećanje ne vara, a moram da se dobro prisetim kad je to bilo. Ja se zovem Petra i volim da skijam, ali volim i na kliska. Pazi sa staze! I danas sunčano. U toku dana se očekuje maksimalna temperatura od minus 4 stepena. Minimalna minus 10 stepeni. Visina snega je nepromenjena i iznosi 35 cm, dok vas na stazama očekuje od 20 do 30 cm utabanog snega. Rade 4 staze, Jabučko ravnište sa pripadajućim stazama 7, 7A, 7B i dečim pokretnim liftom. Staza Babin Zub, odnosno staza 5 sa veznim liftom Rudine. Kažu ljudi, prešao s konja na magarce. A šta je sa onim prešao s konja na kamilu? Zeka milioner priča o novom početku u zemlji sunca i peska. I nafte. Emisija Vrh zabave Stara planina ekskluzivno saznaje ovog trenutka i neke detalje koji su se pojavili u javnosti o Dubaju, tvoje vezi sa Dubajem. Šta očekuješ od Dubaja? Da, ja sam u oktobru mesecu išao u Dubaj u potrazi da vidim u stvari kakva je situacija na tržištu i tako dalje. Ono što sam mogao da vidim je da ima puno para. Što je divno, ali ne mogu da kažem baš da padaju s neba. Kada je reč o voditeljstvu na engleskom govornom području, kako misliš da će se snaći tamo? Pa, moj prevashodni odlazak nije zbog toga. Međutim, ne mogu da kažem da nisam razmišljao o tome. I već sam ovako malo se raspitao i pitao sam čak i neke ljude sa radija i neke ljude koji rade evente, recimo. Oni nemaju nikakav problem, obzirom da oni nisu native speakers, odnosno da im to nije maternji jezik, oni nemaju nikakav problem sa tim da neko ko nije Englez sa engleskog govornog područja bude voditelj. Međutim, sa druge strane, ja zaista mislim da iako mi je onako solidan engleski, ne mislim da vladam baš toliko i da mogu toliko emocija da prenesem na engleskom da za sada mogu da radim. Međutim, vežbaću engleski dole, probaću, pokušaću i arapski da naučim, to je ovako jedna od mojih, da kažem, želja i planova za naredni period, pa ćemo vidjeti gde će nas to odvesti i da li će to uspjeti da se valorizuje. Evo, dođe smo do samog kraja priprema za zimske olimpijske igre u Sočiju. Kao što vidite, u punoj sam snazi. Vidimo se i sutra. Dobar! Ljudi, gde rade? Gde rade? Ko rade? Rade. Sale, ja ne mogu u Sočiju.